Ja ću ću nekoliko dana problem u Raški gori deponija na Razdolju, o čemu se radi, da li je taj požar lokalizovan, saniran, kakva je trenutna situacija? Pa u petak negde u popodnevnim časovima, oko 16, između 16 i 17 časova, dobili smo informaciju da je došlo do požara na deponiji. Odmah smo izašli na teren i krenuli u proceduru koja je neophodna, znači, u takvim situacijama. Krenulo se odmah, znači, u gašenje otvorenog plamena i naravno angažovanje radnih mašina, pre svega buldožera, da se deo tog plamena, da se to pretrpa, da se ugasi, da se priguši. Ono što prvo, da, trebao bih da napomenem, pretpostavljamo, tačnije skoro smo sigurni da je u pitanju samo zapaljenja deponije. Kao što je poznato, odlaganjem otpada ide jedan red otpada, pa onda ide red neke zemlje, znači materijala iz iskopa kojim se to pretrpava, tako da vremenom verovatno je došlo do truljenja tog odloženog materijala i stvorio se vazdušni čep koji je sastavljen od, verovatno je neka vrsta, znači pomešana sa ugljenikom, metan ili nešto slično, sad da ne koristim neke stručne termine, i velika temperatura koja je bila, koja je spoljna, znači dovela je do samozapaljenja, tako da pretpostavljamo, skoro znači smo sigurni da nije ljudski faktor, da nije bilo nikakvog namernog akta u tom nekom smislu. I naravno, znači, krenuli smo odmah u petak u tim popodnevnim časovima, subotu ceo dan, nedelja ceo dan, evo i jutros, znači radnici su gore prisutni, prisutne su naše obe cisterne, prisutan je buldožer, već smo mi u subotu pretrpali sve što je moglo, znači prekrili smo taj deo koji je mogao da se prekrije. Naravno, kome je poznato kakva je konfiguracija terena, zna da ne može deponija u potpunosti da bude prekrivena, ali onda povezano sa tim, non stop ide voda, znači deo vode koji dolazi sa Badanjskog cevovoda koristi se non stop za natapanje, takođe dosta vode je, nekih 15 cisterni je izvezeno u prethodna 3 dana, koristi se znači za natapanje svega toga i za gašenje plamena. Mi smo još u petak u popodnevnim satima ugasili otvoreni plamen, ali ono što se vidi, to je dim koji je iz dubine, gde mi ne možemo da dođemo do mesta požara, znači mnogo, mnogo treba vremena, mnogo vode da se to natopi i da se ugasi. Ono što predstavlja problem veliki za naše sugrađane jeste ta promena pritiska, tako da pretpostavljam da su svi primetili u subotu u jutarnjim satima, juče u jutarnjim satima, sinoć predmrak, kada dođe do pada pritiska, taj dim se spusti na naselje, najviše jedan deo Supnja, jedan deo Mislopolja, Rvati, deo Kaznovića, ali to je nešto na što mi ne možemo da utičemo, znači nama najviše odgovara visok pritisak, eventualno neki vetar koji bi taj dim odneo prema planinama. Što je takođe prethodnih dana bio problem kada je Raško pitanje, to je vodosnabdevanje. Pojedini žitelji su ostavili to malo više, jer pritisak uopšte nije bilo, a neki su imali oslabljeni pritisak. Šta možete reći vezano za to? Tačno, pa otežano vodosnabdevanje u ovom periodu, znači sad je već, visoke su temperature, počeo je jun, znači leto je na korak ispred nas, krenulo je i zalivanje, značajnije, krenulo je i polivanje trotoara, znači baštica, svega nečega zašto ljudi dodatno koriste vodu sem za neke osnovne potrebe, to je sa jedne strane. Juče smo imali kulminaciju tog nekog problema u smislu da je u ranim jutarnjim časovima postrojenje u Beocima bilo bez električne energije, tako da se ispraznila ta zaliha, zatim visoka temperatura i povećana potrošnja, zatim značajan deo vode koja dolazi sa Badenjskog cevovoda koristi se za gašenje deponije, znači kako direktno, a deo vode je i preko cisterni išao gore, tako da sva ta neka povećana potrošnja dovela je do toga da jedan značajan deo, odnosno viši delovi grada budu bez vode ili sa dosta slabim pritiskom. Mi smo to regulisali na taj način što je u nekim momentima bio nešto manji protok za Baljevac, pa onda u nekim momentima nešto manji protok za Rašku, u pokušaju znači da na po par sati zadovoljimo jedne ili druge potrošače, i očekivali smo da će u toku noći da se obezbedi dovoljna količina
vode, da se napravi neka zaliha u bazenima kako bi vodosnabdevanje bilo normalno, ali ono što je neophodno da se istakne, odnosno to je apel koji je prisutan svake godine, znači molim sugrađane da se uzdrže od svakog neracionalnog trošenja vode. Znači pre svega treba da budemo solidarni sa našim sugrađanima koji žive u višim delovima i uslovno svi mi koji smo niže ne treba da koristimo vodu za bilo kakva, znači, nepredviđena, neracionalna trošenja. Pre svega mislim, znači, na polivanje trotoara, zalivanje trave, bašti i svega ostalog. Naravno, ukoliko se ovakav trend nastavi, ukoliko i dalje budemo imali problema, morat ćemo da preduzmemo neke mere, krenut ćemo u prigušivanje ventila tamo gde se zna da se ta voda koristi neracionalno, pre svega tamo gde su njive i bašte, gde je to dominantno, mislim na neka seoska područja, gde je i primetna povećana potrošnja i naravno vrlo brzo ćemo pokrenuti akciju za sada od naših ljudi, ali ćemo se obratiti i inspekcijskim službama da krenu da obilaze grad i gde god primete neracionalnu potrošnju da postupaju u skladu sa zakonom, jer sistem ne može da obezbedi vodu koja bi se koristila za zalivanje.